Šta radiš? To pa ne znam da igram. Volim nešto, telefon. Kada se igraju, Zoran izlazi na terasu. Seba se uvek rastuži. Nije mu jasno zašto ide. Pa je odlučio da proveri. Šta je? Sine, Moramo da popričamo. Sine, jel ti znaš da se od cigara može umreti? Ako se smeje, otpušti. Ajde, digni šaklo. Zamisli ozbiljno da ti je sestra. Nemoj se smijati! Od 9 godina i da ti je sin u stvari. Nemoj da si neko tako. Neću. Ona gleda tamo. Da li ti? Znači, ovo ću pamtiti do kraja života.